zdravlja, sreće i uspeha u ovom ciklusu školova. Iva Rangel, Neda Stojković, Aleksa Svedojević. Katarina Bućković, Vojislav Pešić, Teodora Stanković, Darinka Krstić. Svi koji nisu poslani sredenje probe. Ovde je baš super, nisam ovo očekivala i super nam je. Sa mnom je Vladimir Nikolić. Onda kako su tvoji prvi utisci u našoj školi? Recimo da ja svoje prvi utisci još uvek nisam zbrao u potpunosti, ali verujem da ću sve lepo, da kažem, provoditi. Da li si zadovoljan onim odeljenjem u kojem se raspoređujem? Pa, recimo da jesam, zašto ne bih bio? Šta ima da nam kaže Mihajlo, čućemo upravo sada. Kako su tvoji prvi utisci? Još mogu da vidim da su nešto kako što je bilo sam da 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 je bilo